bocigicama, ne diraj ga ručicama. Bode, bode, ješ, bit će suza bez. Ovo je Kiki, albino afrički patuljasti jež i prava zvezda u beogradskom naselju Krnjača. Deca iz naselja koji znaju, kao kad vide u slikovnici, kažu: mama, vidi Kiki, ne govori jež, nego kao to je Kiki. Može da izlazi samo kad je leto, zato što ne sme da bude ispod 15 stepeni, imaju setljiva pluća pa bi uginuli prehlade, da bi upalo pluća faktički. Tako da samo kad je leto. I obožavaju naravno polivadi i travice da se zavlače, da. Onda se oni skupe, pa je to zanimljiva atrakcija. Sad već znaju za njega, on je sad već njihov drugar. Neobično tvojim drugarima to što ti imaš ježa kao kućnog ljubimca? Pa neki su već 1000 puta to čuli pa su navikli, ali kad neko novi čuje da imam ježa za kućnog ljubimca, bude mu malo čudno pa me pita gde ga držiš i tako to. U porodicu Nikolić stigao je pre 6 godina. Bili smo u Bosni kod mog brata i sin je našo šumskog ježa, naravno veliki, i da ga nosimo za Beograd. Kaže, gde ćemo to, nemo da je držimo, to je, mislim, nemoguće. I on je toliko plako, sve vreme, znači, puta i hoću ježa i ježa. I nismo ni znali, suprug je otišao za Novi Sad, tamo ga je kupio. Samo smo, kaže, ima iznenađenje. I on, u terariju, u sobi, ja šokirana. I moram da priznam, nisam bila baš srećna, zato što je to obaveza bez obzira, kućni ljubimac. I ja sam se najviše protivila. A na kraju sam popustila i sad u stvari je najviše i, i kupam ga i čistim mu i hranim ga. Kad smo ga dobili, ja sam žela da se zove Kiki jer, ne znam, bio mi je sladak pa kao Kiki bombona. A koji su bili drugi predlozi? Moj brat je želeo da se zove Bocko, zato što je jež pa kao bode, ali meni se to nije svidelo. Ovaj bodljikavi stanovnik šumskih predela poreklom iz Afrike, ali živi širom Evrope, Azije i na Novom Zelandu. Obično je brown boje, dug oko 20 cm. I dok mu je u prirodi životni vek do 3 godine, u kućnim uslovima može proslaviti i 9. rođendan. Potrebno je da ima krpicu, to mu u stvari zamenjuje, jer on u prirodnom okruženju se pokriva lišćem. I onda mora tako da se on voli da se ušuška, da se zavlači. I on se tom krpicom tako ušuška kao da ga je neko odrasli zapakovo ili neku kuticu od keksa, naravno malo veće od njega. On uđe u tu kuticu, vuče tu krpicu i on pravi kao neko svoje gnezdo i to je to. I da ima posip zbog higijenskih razloga u tom terariju, da je vama lakše očistiti. Jede mačiju hranu, hranu za mačke. Sad, s obzirom da je već star, to treba bude mekanija hrana jer su mu zubi već istrošeni. Ali on je obične granulice, trebalo bi malo šargarepe, malo jabuke, ali on to neće. Voli samo meso, inače se meso jedi, tako da davali smo, jer prosto neće. Pomiriše malo nešto, ali i voli da ručka. Pretežno ako nešto smo nekim obavezama, pa mu ne damo baš na vreme ili možda sat, dva. Postavno da malo ljut, onda vas bukvalno zove tako što krene da baca pojilicu, da gura kutiju, tako izražava, znači bukvalno vas zove. Vezuje se za vlasnikov miris i glas, ali nasuprot ježu u poznatoj pesmici, još nikoga nije bocnuo. Da voli da se češka? Da. Ovde dole. Onda se umiri kad ga češkate i jednom je zaspao. Nema nikakve alergije, neprijatne mirise, slobodno deca mogu da... Jednom u 2 meseca ili mesec
dana, po potrebi sve kako se isprlja. Znači sve zavisi. Četkica, mali lavorčić, pena baby za kupanje, četkica za zube i onda ga onako češljate, četkate ga. Onako, ne, nije baš nešto srećan kad se kupa, ali posle voli prijamu kupanje pa se ušuška tako i onda ne pomera se. Tako da, eto, to je jedino održavanje, nema vakcinisanja, to vrsta troška kod veterinara, apsolutno ništa, znači jedino hrana i taj posao. On preko dana spava, ponekad je budan, a u toku noći je budan i trči tu u kavezu njegovu. Voli da se zavlači, obožava rolere. Nikolići obožavaju Kikije i veruju da je afrički jež odličan izbor za ljubimca. Mazar, mazica mala. Jedino je ljut kad ga probudimo, onda pukće, puf, puf.